Ima dana u stvari i godina kad se puno radi, zna da bude i bez posla, tako da to nekako sve dođe na svoje. U zadnje vrijeme mi se potrefilo tako da dosta radim, možda više nego ranije i onda normalno, a nije se u mladim godinama. Tako da, eto. Koje? Pa sad su 60. 70. nove 50. To se sad tako kaže. Tako kažu. Ne znam, ja iskreno nekako, ja sam mislio da će te godine izgledati onako kako sam zamišljao kad sam bio mlad, međutim... A kako ste zamišljali? Pa eto tako, stariji čika, ne znam. Koji teško hoda ili tako nešto. Međutim, to je stvar ne znam, stanja duha našeg. Ja mislim da se o tome radi.